gotta change. That makes you a fuss. That makes you a fuss. If it never opened up my heart, if it never opened up my door. Pozdravih se ja sa sestrom u Strumici juče dok smo bili i kao vidimo se negde u Dizeldorfu i to, i sad šetam oko po Skopju i ja vidim Zeta i nju i njegove roditelje. Sad, ja generalno imam problem, u stvari vi ćete imati problem ako se znamo i negde se sretnemo, ja ne gledam kako prilazim ljudima, mislim kao nešto da stanem ispred tebe pa kao, nego, bukvalno, znači bukvalno ja sam neko ko će onako da te zagrli i odnese s puta, bukvalno, ili volim nekog da uhvatim za torbu i povučim. Tako da, ako se znamo, moguće će vas to sačekati. A to stvarno nije lepo, mislim, nije lepo osjećaj ni meni, ali, evo sad se to provali, kad sam uhvatio sestru za ruku, ona je bila u šoku, znači, kao što, ko je sad? Šta da radim? Ko je to našo senku, jeli? Jedna senka i ovo je naša senka. Sve je okej. Idemo spa, ajmo. Ludilo, evo, stigli smo. Odimo svašta, ima kao paket za medeni mesec, 90 minuta masaže, 5800 denara. Za parove, da. I ima neka fora, to ću baš pitati šta je, nešto kao... Will you marry at me? Will you marry at me, da, to moram pitamo šta je. Mislim da je to ne u meni, kao za venčanje. Ali kao prosidba nekada, nije to nešto. Da, 6 tretmana i dobiješ 2 gratis. A, to vidiš kao pozao. Da, ajde idemo, ajde će me pustiš unutra. Nisi da služi. Ej, ajde. Ajde, hoćeš ja, ajde. Moraš ponu. Te. Dobar dan. Logično da je broj 13. Centra i sad, pošto je otišlo sunce, vreme je da mi i mi izađemo napolje, je li tako? Da, isto je bilo, ono danas je bilo katastrofa. Sad idemo malo da se prošetamo, idemo da vidimo stvarno da je još neka mesta po mraku. Da, mislim da je mnogo lepše sliti po mraku. Meni se još to čini zato što je baš onako sve, sve sin. Da, da, da. Ovaj, složit ćemo se sa vama, sa većinom, ovaj, da je onako dosta kičerica Skopje. Da. Ali ovaj, mislim da svako možete da nađete svoj kutak i neki onako lep, normalan za slikanje i ovaj, sigurno vam neće biti dosta, jer svašta, stvarno svašta ti bude. Pa, da, ovdje kada kreneš imaš nešto da vidiš. Da. Preto vidimo prvo nešto da jedemo. Da, i većina kaže da je Skopje pre izgledalo mnogo lepše, da je bilo interesantnije dok nije bilo ovoliko izgrađeno, odnosno ovaj centar. Ali, ovaj, šta znam, mi ga ovako sad znamo i nama je baš lepo.
Pa mi nismo videli drugo. Pa nismo, da, mi nismo videli drugo, ali nama je baš lepo. Mora dva puta izlaziti. Moguće. Ljudi, ovo ovde je taj Insta kafe, ali je puno, nema gde se sedne, ovo što probit ćemo sutra da dođemo da nešto snimimo, generalno u ovoj ulici, ovaj baš ima mnogo kafića. E, ljudi, ovde ovaj, jako blizu samog centra nalazi se kuća u kojoj je rođena majka Tereza. Vidite, ovde se odmah nalazi i hram, normalno tamo gore skela. Ovaj, besplatan je ulaz ovde, normalno kada dođete u... Sada što je da piše, da? Na, pa dobro, negde piše da je ona tu rođena, a negde da je krštena. U svakom slučaju ovo možete da posjetite, evo ovde Working Hours. I besplatan je ulaz. Bukvalno se nalazi na, ne znam, 3 minuta od glavnog trga u Skopju. To je put, sve je sve. Da, da. Mi smo danas propustili. Da. Generalno možemo i sutra da dođemo, jer ja ovaj stignemo, kažem da je Sale majka. Ja stvarno stvarno kaže sve majka Tereza. Tu vidite kako noć izgleda hotel. Ovo mnogo dobro izgleda. Mislim da ću mi nešto noći i ovo da slika mamaki. Maja traži hranu. Ajmo Maki, vidimo šta si odabrala, ej. Lazanje, ma da, pa ti ne šedaš mnogo. Šta? Šta? Ne bežiš mnogo od svog ukusa. Što voliš, što jedeš, šta te briga. A? Šta kažeš? Korektno sam. Nisu the best koje sam jela, ali... Nisam... Pogrešao. Nića. Aj, prijatno. Šta si ti uzeo? Ej, ovo je makedonska pizza. Znači, ja sam ostao malo bliže tradiciji nego ti. Inače, makedonska pizza se nalazi tu negde pri kraju ove liste. Ima sve što imaju prethodne, osim riba. Znači, ima tu svašta i pršuta i ozbiljne i kulen i šunka, paprika, sir, parmezan, feta, pečurke i vrlo malo artičoke. Znači, nema šta nema, ne može da bude ni dobro. Ovo je bilo. Ovo mesto se nalazi ono preko puta našeg hotela, jedno hotel iza. A mi šetali 2 sata i vratili se. I vratili se ovde i da jedemo ovde. Stvarno je dobro, pizza, budilo mi se. Koliko smo se mi sad smejali, šta se desilo? Ove, ja otišao tu ispred hotela Marriott, tu gde je ova fontana, da snimam hotel. Znači, ovako od spolja na gore, a s Majom sam se dogovorio... Žulja me, A s Majom sam se dogovorio da ona ode gore u sobu, pošto ona je bila sa mnom dole, da ode gore u sobu i da mi maše sa prozora. Ono, da bi se vidio naš prozor, ja ću kao da zoomiram, odzoomiram, šta ja znam, pa ću to nešto iskoristim za video. I sad ona meni maše to nekoliko puta i niko mene ne konta. Evo Maje, Majo. I niko mene ne konta da ja, ono, da ona meni maše, ali ono, tobože stoji plavuša u žutom. Si stigla. I sad ona maše i kogod prođe stoji kao, joj maše, znači odjedno, ja pogledam okolo, svi gledaju gore u hotel i mašu. E, ja se u životu nisam... I pazi, lik, ova dvojica poslije, kad su skontali, znaš, kome ti imaš, u stvari, jedan je skontio i pokazao ovom drugom, kao, pa nemaše tebi, kao onako udri po glavi, kao, majmune, ja da nemaše te... Ja sam umro, sve. Znači, hit. A ti pobegli iza providne zavase. Ti misliš da se ne vidiš? Otišla si iza providne zavase, navukla si kao kad si videla da su svi oni... Ovo je bilo epic. Znaš kako je bilo neprijatno kad vidio ti u stvari meni maš, kao jao, ispalio sam se. Hit. Ajde, našli smo mesto ovaj,
Našli smo gde ćemo da slikamo i šta, čekamo sad da se raziđu ljudi iz centra, pa eto, možda se fotimo sa nama, ko zna, ako ne zaspimo. Imamo i jednu porukicu, dragi Saša i Ana Marija, oduševljeni što smo izabrali Skoplje Marriott Hotel. Nadaju se da ćemo uživati u Skoplju i da ćemo imati zanimljivu i sjajnu novu avanturu dok smo njihovi gosti. Hashtag Let Your Mind Travel je njihov novi hashtag i videi na tu temu su im predobri. Pretpostavljam da ih ima na YouTube-u, tako da obavezno čekirajte jer je baš, baš interesantno i dobro. Never opened up my heart. Inače, ovo su njihovi denari. Jedan evro je 61 denar trenutno. Dakle, ovako im izgledaju pare. I ove od 50 i od 10 onako podsjećaju na ove rumunske one lei, ja mislim da su lei ili tako, ne znam kako se kaže, a onako su, nisu klasične, nego su onako klizave i providne, su, imaju jedan providni deo. Tako da, eto, da znate i to. Ludilo doručke ima, jel da, ma? Da. Ali ne sam je bukvalno kao se hajde. Znači, ludilo doručke, stvarno ljudi... Jedan najbolji doručaka ikad u Hrvatskoj. Definitivno, da. Ludilo, znači... I po izboru i po ukusu. Ludilo, znači, za svakog ima, ne po nešto, nego za svakog svašta. Stvarno svaka čast. Burek, pečurke, Ananas. Burek. Ananas i burek u isto vreme. Nisu mi jasni u njeni momenti, ali valjda njoj i baby jesu. Palčinke. Je li ovo vama croissant? Rekli mi da donesem croissant, ja sam doneo ovo, onda je posle poslala nazad po... Oh. U croissant. Sale je popravio krevet, ali ne baš idealno, da bi znali da trebaju da promene posteljinu. U svakom slučaju, to radi da ne bi nešto zaboravio. Da, da, i nikad ništa nismo zaboravili, osim bele košulje. Ali to nema veze sa hotelom, nema veze sa Egiptom, negdje na piramidi mi ostalo bela košulja, nepreželjena. Ali što imam košulju, ljudi moji, ja ću vam pričati o tome. U Turskoj ti ostala košulja. Ne bre? Da. Moguće. A tebi je u Egiptu ostala marama. Ovo, ljudi, što imam košulju za putovanje. Neću sad da vam pričam o tome, bit će prilike u nekim favoritima ili na storiju ili možda na kraju ovog videa. Ludilo košulja, ne gužva se, bela, savršeno stoji, lako se pegla i zove se Traveler. Ludilo. Hajde, idemo stvar. Ajde. Konstatovali smo jednu stvar, da nam ipak za road trip treba jedan veliki kofer. Znači ovako veliki. I jedan mali koji ćemo se prepakovati da nas ne gledaju kao debile kad se check-outujemo posle dva dana. Ja mislim da bi to bilo u redu. I penjamo se. Evo, neko se već popio na ovaj vidikovac. Penjamo se gore ka parkingu nekom gde bi trebalo da bude žičara. Imamo još kilometar, tako da bi trebalo sada da stignemo do žičare i da se popremo gore do krsta i da vidimo kakav je to pogled. Nadamo se da će sunce da ne vidi na ruku da možemo fotkao. I onda idemo se vidi pogled odavde, ali... Da, manje više se vidi kroz ovo šiblje.
sad ćemo da se vidimo. Neće. Žao mi je. Tek se popremo. Evo naša kabinica, sad će da dođe do nas. 200 dinara smo platili povratnu kartu, znači gori i dole za nas dvoje. Žao, što imamo VIP kabinu. A, VIP, sami smo. Brm, brm. A možeš sad ubrzaš malo? Tako. Podsjeći sunce, ti se popremo. Pa da. Imamo smrtljivog Martina u kabini. Martine, brate, shvati me, nemoj da puštaš gasove. Hvala. Otvori vrat. A, pa lepo je ovo Skopje, da. Jo, koja tišina ovde, ej. Kontaš ti to? To uvek kad ideš na planinu. Da, lepo. Jo, što je ovo visoko. Stižemo polako, stižemo do ovog krsta, to je odredište, to je vrh, dotle se ide žičarom, ovako nešto slično imaju u Strumici, doduše nisam nikad išao gore, ali znam da se tamo sa tetkinom prozora vide ovako velik krst na brdu koji je svetli noć, ovo je isto svetli. Ne znam što ima ovde gore, osim Vidikovca, možda ima neki kafić, ne znam, sad ćemo da vidimo. Takav pogled na Skopje, ludilo. I da, ovdje imate kafić. Bukvalno, evo, odmah uz krst, dole, u stvari u podnožju ima jedan kafić. Ima okolo dosta mesta za šetnje, naprimjer možete vidjeti tamo. Isto vidim neku baštu, igralište za decu, ovdje isto imate igralište za decu. Evo i ovdje. Maja nešto videla? Dobro. Da kažeš, Maja? Ljudi, to sam zaboravio da kažem, mislim da je prilagođeno svima i da apsolutno svi mogu ovdje da dođu. Sad, da li svi mogu da šetaju ovako gore dole, ne znam, ali oko krsta i to možete lepo se popnete do kafića. Stvarno, za osobe, ono, bez ograničenja, bukvalno. Da. Ma da, da, i sa bebom, evo ima gore beba. Koja, ručka? A ti pazi kuda ideš! Ti neodgovorna ženo. Evo baš gledam gdje ću sad se popiti. Da. Nemoj, vidiš šta kažu ljudi, da nismo normalni. Mnogo mi je dosadno, ovo je ograničavajuće. A stvarno, ne znam. Jeste. Meni dalje to nije jasno. Da znaš, ne znam, ispada da svi brinu mnogo više nego ti i ja, znaš, to je vam pamet. Pa meni još uvijek ne radi na mrteža, ono skroz. Nemam taj neki problem da mi sad nešto muči ili je to znaš. To što kažu, kao zbog ravnoteže ne bi trebalo, ali... Pa, u svakom slučaju... Konkretno, ja sam generalno ovako sam bila debela inače, ovako nisam čekala da je... Pre mnogo godina, hoće da kaže. U svakom slučaju, ako nas čudete komentari, tipa, ja vi niste normalni, penjete se tamo, može uvijek nešto da se desi, nećete valjda sa bebom na putu van. Ljudi, je li moguće da, mislim, da li je moguće da svi ti ljudi brinu mnogo više nego što Maja brinemo za naše dete? Ne, za vam pamet. Generalno. I za nas generalno. Ja bi sigurno sagrano, pa brinu više o meni nego da. Pa to. U principu, ne mogu da brinemo nečemu što još nije... Koliko, mislim, stvarno... Pa znam, ali, mislim da se ljudi previše boje svega, znaš, ja stičem utisak da se previše boje svega. Mislim, ljudi, opustite se malo, živite. Živite, vidite kako je lepo. Što ne bi neka trudnica sad došla ovdje? Ovo svašta. Trudnice samo napred, mnogo je lepo. Svež vazduh, sunce, milina. Treba šetati, stvarno mislim da treba šetati. Ljudi, prelepo, ovdje morate doći, obavezno. Obavezno da se vidi Skopje odavde. Obavezno. Tako? Jeste, baš je lepo.
A i jednostavno, ovim žičarama stvarno nije ni skupo, tako da... Lagano. Sad? Pravac? Srbije. Ali ne idemo kući. Ne idemo, idemo još na jedno mesto. Prvo smo videli neka lepa mesta gde nismo još bili, pa nam je usput da napravimo pauzu još jedan večer.